Ljudi moji, evo, Luciano spava. Luciano! Nešo! Ej, ja se naspava? Aha, dobro jutro. Dobro jutro. Ljudi moji, ja sam sanjala da sam prove noć u autu i sad to želim provesti u stvarnost. Ajme, ma di ćeš u autu 24 sata, šta je s tobom? Da probam to, a ti ćeš smit izaći. Ja ću smit izaći? Da. Dobro je, barem ću ja smit izaći. Ja sam nešto pripremio za svaki slučaj da ne budem gladan. Aha, dobro, ajmo onda u auto. Ajde. Ljudi moji, službeno smo u autu. Izabrali smo najgori mogući dan za snimanje ovoga videa, jer vani pada kiš. Da, kao što vidite mogu kapljuca. Da, i sad moramo... Malo izgleda kao da sunce. Da, ali sad mi moramo provesti 24 sata u autu. Ali dobro, ti možeš smiješ izaći. Dobro, hvala Bogu, ja smijem izaći, to je isto jako dobro. No, Luciano ne smije, jel da? Da. A kak je tebi došlo na ideju da mi snimimo ovakav Pa kad video? sam sanja to. Dobro, da ne sanja nešto drugo, još bi i to morali raditi. Ja sam sanja isto da sam zarobljen u zatvoru 24 sata. Pa di ćemo nabaviti zatvor, to bi te. Odemo u privatnu policiju napuštenu. Aha, da, sam kad bi mogli naći tako nešto. Pa možda i nađemo. Ajmo se mi malo provozati da nam prođe bolje vrijeme. Luciano, jesi spreman da se malo provozamo? Jaj, Nešo. Ali ti znaš koliko mi još dugo se moramo... Znam cijelu noć. Ja ne znam hoće ja to moći izdržati. Nešo, Voliš? mi imamo najgluplje aute na svijetu. Kako? Pa najgluplje aute na svijetu. Pa nije najbolje na svijetu. Ljudi moji. Nešo, ti si naučio izgleda dobro voziti. Bravo Nešo, bravo. Vidite ljudi moji što mi imamo ovdje za jest. Mr. Beast čokoladu sam ja ponio, ljudi moji. Ispunimo Mr. Beast čokoladu. Da ne budem gladan. Da. Nešo, ja mislim da si ti položio. Da sam položio vozački? Da, ti si... Oj. Možda i jes. Malo je grbavo, a? Malo je grbavo, da. A ovdje prije mjesec dana možda i više rade u cestu. A ono, grbavo. Da, izgleda i nisi dobro napravio. Nisi dobro asfaltirao. Oj. Neša, opet ti nešto krivo skrećeš. Ne daš žmigavac. No daj, žmigavac, nemoj priznat da ga ne... Pa nisi dao. Joj, Nešo. Što sada policija bude gledala taj video? Pa policija gleda video, ti bi završio u zatvor. Ne bi ja, ti bi. Ej. Opet grbava cesta, pa ja ne mogu vjerovat. Pa milijardu grbava. Oj, Nešo. Molim. Bravo. Eto sad sam dao žmigavac. Bravo. Inače ja uvijek dajem žmigavac. Ne daješ bome. Nemoj vidite mi koliko mogu. Ruševno. Taj čovjek može lagat da ja ne dam. Ne Ja lažem. uvijek dajem žmigavce. Ne daješ. Dajem. Ne daješ. Ovdje vode ima ko da vozim... 300. A ne, ko da vozim brod, a ne auto. Jel da? Nešto šta me nakrenulo koliko ti skrećeš. Veliki su za ovo i... Ja inače skrećem kad vozim 2 metra skrenem. A ti 3 metra. Vidi ga uviđam. Joj, evo još jednog Volkswagena. Sreća pa je naša i druga marka. Vode? Da. Evo tu trgovina, stojiš pred trgovinom. Vidi još šta nije očuvana. Vidi ovo. Neka ruševna izgleda. Nešto ja se treba čekat. Evo ljudi moji, stigli smo do trgovine. Idemo Lucijanu kupiti nešto za pit pa se vidi, jel da? Da. Aj Lucijanu, čekaj me. I Neša Miljana ide kupiti vodu. I... Tako. Vidite, ja sam ponio Mr. Beast čokolad, malo sam gladan.
Čekajte samo malo. Ovo, Luciano, stigla voda. Šta to jedeš? Čokoladu. Ajme, Mr. Beast, čokoladu jedeš. Aha. Evo ti voda. Nešto pa ti smem kupiti cerevitu. Pa dobro, nemoj ovo gore stisni, popi samo ovu vodu. Čekaj, ja pa pojedem. Dobro. Ljudi moji, pala je noć. Već smo 5 sati. Ova nešna voda ne valja, nešto mi je krivo kupio. Već smo Slovo mi je stavio unutra. Već smo 5 sati u autu. I vrijeme je da idemo spavati. Ja ću spavat ovdje tu, a Luciano će iza. Jer ima više prostora, ja baš i nestanem. Jel tako, Luciano? Aha. Aj prebaci se iza. Luciano, jel to večera? Da moram malo večera. Ja, nemojte ljudi moji, baš večera čokolada, to vam nije dobro. Kad nemam niš drugo. A da, nismo niš ponijeli, zaboravili smo, jer smo smotani. Mene se već jako spava, ovo ćemo ići spavat mi. Evo sam da pojedem. Ljudi moji, jutro je, preživjeli smo noć u autu. Luciano, jesi ti naspaval? Ne, Nis- nisam cijelu noć spala. E neka i nis kad je to bilo Nešto, tvoja ja zamka. osvajam pare. A? Ja osvajam pare. Kakve pare? Pare, pa pare. Kak je osvajan? Pa pare. Dobro, uglavnom Luciano je osvojio pare, ne znam nija kak. Ljudi moji, to je to što se tiče ovoga videa. Šta ti pričaš mi, pa nije tvoj kanal, ti nemaš kanala. Ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like i mi se vidimo u drugom videu. I